Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji je dat zadatak gde imamo neku sferu koja je poluprečnika 1 cm i unutar nje je upisan valjak koji ima svoju maksimalnu zapreminu. Potrebno je da nađemo kolika je visina tog valjka. Znači imamo sferu, unutar nje valjak. Čim je valjak upisan unutar sfere, znači da će određeni delovi valjka dodirivati tu sferu i sad mi možemo da pustimo neku ravan da preseče našu sferu i naš valjak i da dobijemo otprilike neku sliku dvodimenzionu koja će nam pomoći da radimo zadatak. Znači kad mi imamo neku sferu pa kad je presečemo nekom ravni dobit ćemo da je u preseku te sfere i ravni neki krug. A kad imamo valjak pa ga presečemo tom istom ravni mi ćemo u preseku dobiti prvougaonik. Taj prvougaonik će imati takve osobine da će ova njegova temena da se nalaze na krugu koji je, da kažemo, u preseku te ravni i sfere. Sad, potrebno je da naš ovaj valjak ima maksimalnu moguću zapreminu. Kako se dobija zapremina valjka? Pa zapremina valjka se dobija po opštoj formuli baza puta omotač. Šta je baza kod našeg valjka? Pa baza kod našeg valjka bi bila, aj pod uslovom da ovo nije 2D slika, baza valjka bi bila neki krug, što znači da je potrebno da nađemo kolika je površina kruga. Površina kruga se dobija po formuli r na kvadrat pi i imamo puta h, to je visina. A šta ovde imamo u ovom preseku? Šta možemo da uočimo? Stvar koja možemo da uočimo u ovom preseku, koja jako zapada za oko, je recimo da je ova duž koja povezuje dva nesusedna temena ovog pravougaonika, koji je, da kažemo, osni presek ovog valjka, zapravo prečnik ovog kruga. Mi znamo da je poluprečnik ovog kruga 1 cm, što znači da će poluprečnik odavde do ovde biti 1 i takođe odavde do ovde 1, znači ukupno će dužina ove duži biti jednaka 2. E sad, šta još ovde imamo? Imamo ovde da je ovo dužina naše visine, odnosno da je h, a ovo će biti naš prečnik kruga koji je u osnovi valjka, odnosno to će biti 2r. Znači ja dobijem neki ovako pravougli trougao, kome je hipotenuza ovo 1 plus 1, odnosno 2, ovde je visina h i ovde je prečnik 2r. Ajmo po Pitagorinoj teoremi to da rešimo, znači imat ćemo da je, ajmo da vidimo visina kako može se dobije, pošto traži se visina tog valjka, znači h na kvadrat će biti jednako hipotenuza na kvadrat minus druga kateta na kvadrat, h na kvadrat će biti jednako 2 na kvadrat je 4 minus 2r na kvadrat, kvadriramo dvojku, 2 na kvadrat je 4, kvadriramo r, to će biti r na kvadrat. H na kvadrat je jednako, iz ova dva možemo da izvučemo zajednički 4, u zagradi će ostati 1 minus r na kvadrat. Onda to možemo da korenujemo, znači h će biti jednako koren iz 4, u zagradi 1 minus r na kvadrat, odnosno h će biti jednako koren iz 4 je 2, a ovo će ostati pod korenom 1 minus r pa na kvadrat. Sad smo dakle ovde dobili kolika je naša visina h i to možemo da zamenimo ovde. Znači, zapremina našeg valjka će biti jednaka r na kvadrat puta pi puta, umesto h pišemo 2 koren iz 1 minus r na kvadrat. Sad možemo ovo malo lepše da napišemo, recimo ovo 2 pi da stavimo ispred, a ovde da imamo r na kvadrat puta koren iz 1 minus r na kvadrat. Potrebno je da vidimo koliko je to naše r, odnosno poluprečnik, koliko je to optimalno, koliko ono može da bude. Na osnovu njega možemo da nađemo posle i kolika je visina h, tako da ova zapremina bude maksimalna. Šta ćemo mi raditi? Pa mi ćemo tražiti priraštaj, po znacima navoda, ove funkcije koja predstavlja zapreminu našeg valjka, da vidimo kad je taj priraštaj maksimalan, znači kad se dostiže maksimum veličine naše zapremine. A da bismo to videli, morat ćemo da nađemo prvi izvod, znači diferencirat ćemo ovo, s obzirom da je cela ova funkcija po promenljivoj r, diferencirat ćemo, odnosno vadit ćemo izvod po r, znači zapremina valjka će biti jednaka izvodu od svega ovoga 2pi u zagradi r na kvadrat koren iz 1 minus r na kvadrat pa izvod po promenljivoj r. Znači, zapremina
valjka će biti jednaka, 2pi možemo da izvučemo ispred zagrade pošto to konstanta ne utiče na integraciju, a ovo integralimo formulom za integraljanje proizvoda, znači prvi je član r na kvadrat u proizvodu, drugi je 1 minus r na kvadrat. Znači to će biti jednako izvod od prvog, ajde da li da radim postupni izvod od prvog, puta drugi, plus prvi puta izvod od drugog. Ajde radit ćemo što postupnije da bude jasno. To je dalje jednako 2pi, u zagradi izvod od r na kvadrat je 2r, ovo prepišemo 1 minus r na kvadrat plus r na kvadrat, prepišemo, tražimo izvod iz 1 minus r na kvadrat. To će biti po formuli 1 kroz 2 koren iz 1 minus r na kvadrat, pošto mi znamo da izvod od recimo 1, pardon, izvod od koren iz x je 1 kroz 2 koren iz x. Pa će onda izvod ovog korena biti 1 kroz 2 izvoda tog korena, pa puta, s obzirom da ovo izvod složene funkcije, morat ćemo nađemo izvodi od minus 1 minus r na kvadrat. To je dalje jednako 2pi puta 2r koren iz 1 minus r na kvadrat plus r na kvadrat kroz 2 koren iz 1 minus r na kvadrat. Izvod od jedinice je 0, izvod od minus r na kvadrat je minus 2r. Znači pisat ću minus, ajde stavit ću taj minus ovde i puta ovde 2r. Dobro, to je dalje jednako 2pi u zagradi 2r koren iz 1 minus r na kvadrat plus, ovde možemo skratimo dvojku i dvojku, gore će ostati minus r na treći kroz koren iz 1 minus r na kvadrat. Pa ćemo onda da proširimo ovaj razlomak, ovaj razlomak možemo napišemo kroz 1 i njega ćemo da proširimo sa koren iz 1 minus r na kvadrat da bismo ovo doveli na zajednički ova dva razlomka. Znači to će biti jednako 2r puta, kad množimo sa ovim ovo, pošto su ta dva ista, znači to će biti koren iz 1 minus r na kvadrat pa sve to na kvadrat, kroz zajedničko je dole koren iz 1 minus r na kvadrat i minus ovo naše r na treći. To je dalje jednako, ovde koren i kvadrat se ponište i dobijemo da je to, čak mogu ovaj koren da izbacimo ovako ispred zagrade, pošto on zajednički, znači imat ćemo 2pi kroz koren iz 1 minus r na kvadrat, a u zagradi će ostati 2r 1 minus r na kvadrat u zagradi minus r na treći. Možemo čak i zajedničko po jedno r da izbacimo, znači ovde ovo r mogu da uzmem iz ovog r na treći, uzet ću jedno r, ostaće r na kvadrat, pošto r na treći je r na kvadrat puta r, znači to će biti jednako 2pi r, izvukli smo jedno r ispred zagrade, koren iz 1 minus r na kvadrat, a u zagradi će ostati 2 puta 1 minus r na kvadrat i minus r na kvadrat. Sad ćemo da nastavimo naš zadatak ovde, znači imat ćemo da je to 2pi r kroz koren iz 1 minus r na kvadrat, ovo množimo sa dvojkom, 2 puta 1 je 2 i 2 puta minus r na kvadrat je minus 2r na kvadrat i imamo minus r na kvadrat, znači to je minus r na kvadrat, znači to je jednako 2pi r kroz koren iz 1 minus r na kvadrat, dvojku prepisujemo, minus 2r na kvadrat, minus r na kvadrat, to je minus 3r na kvadrat. Potrebno je da vidimo znak ovog našeg prvog izvoda, gde je veći od nule, gde je manji od nule, šta zapravo utiče na znak ovog našeg izvoda. Pa ovaj koren ne utiče na naš znak, jer koren je uvek pozitivan broj. Imamo ovo r ovde, to takođe mora da bude broj koji je veći od nule, jer ne možemo da imamo situaciju da je ovaj poluprečnik jednak nuli, nego mora bude pozitivan broj, znači sve skupa gledano 2pi je takođe pozitivno, sve skupa gledano ovo ovde nam je sastavljeno od sve nekih pozitivnih brojeva. Potrebno je da ispitamo znak za ovo 2 minus 3r na kvadrat, znači kad je to 2 minus 3r na kvadrat veće od nule, pa 2 minus 3r na kvadrat je veće od nule, prebacit ćemo ovo sa desne strane, kad je dvojka veća od 3r na kvadrat, odnosno kad je 3r na kvadrat manje od 2, podelimo jednačinu sa 3, odnosno kad je r na kvadrat manje od 2 trećine ili kad je r manje od korena iz 2 trećine. Ajmo sada da sastavimo tablicu. Znači naše r
ovo malo će moći da ide između nule i jedinice i značajna tačka je ova nula što smo dobili koren iz dve te tećine i ovdje imamo jedinicu. Ajmo ovu funkciju da prepišemo, mada ničemu ne služi. Znači ja sam rekao imamo ovo 2pi r kroz koren iz 1 minus r na kvadrat, to je uvek pozitivno. I imamo ovdje 2 minus 3r na kvadrat. 2 minus 3r na kvadrat će biti pozitivno ako je r manje od korena iz dve trećine, a nakon toga će biti negativno. I koji je naš rezultat? Naš rezultat da je ovo plus i plus daje plus, da plus i minus daje minus. Drugim rečima, ova naša funkcija je takva, znači ovaj izvod od našeg v je bio takav, da će ta funkcija da raste do koren iz dve trećine po r, a dalje će nastaviti da opada, što znači da u toj tački kada je r jednako koren iz dve trećine se postiže maksimum. To je, da kažemo, maksimalna vrednost za naš poluprečnik. I sad kad smo dobili da je maksimalna vrednost za naš poluprečnik koren iz dve trećine, ajmo da vidimo koliko nam je h, pošto nama treba visina u zadatku. H dobijamo po jednoj od ovih formula, da vidimo koja nam je najlakša. Ajde, upotrebit ću ovu formulu ovde. Znači, h će biti jednako 2 puta koren iz 1 minus koren iz 2 trećine pa na kvadrat. Znači, to će biti jednako 2 puta koren iz 1 minus, ovaj koren i kvadrat se ponište. Imamo 1 minus 2 trećine, odnosno to je 2 puta 1 minus 2 trećine, to je 1 trećina. Znači, imamo koren iz 1 trećine, odnosno to će biti jednako 2 kroz koren iz 3, pa to onda racionališemo sa koren iz 3 i sa koren iz 3 i dobit ćemo da je to 2 koren iz 3 kroz 3. Znači, naša visina kada imamo maksimalnu vrednost zapremine našeg valjka je jednaka 2 koren iz 3. Ajmo da vidimo da li tu imamo nešto od ponuđenih odgovora, da imamo ovde da je 2 koren iz 3 sa 3, dakle zaokružujemo kao tačan odgovor, odgovor pod D. To je to što se tiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje.